ljudi, ajde ako možete samo blizu da vam objasnim neke stvari. Ovo sad i nije proces kao što je bio prošli put, ovo sad već počinje borba, tako da čisto znate šta nas čeka. Evo, čujem da pričaju svih da ovo, da ovo se lepe tablice, da ovo, da ovo, znači lepite tablice i lepite nalepice. Oni sad znaju da ćemo mi da lepimo tablice, neće moći tako da utvrde, nego će pošalju sigurno neko džubre popkorna koji će da ide između nas i da snima, znači ovo, i da na taj način, kao identifikuju ljude. Meni su, na primjer, identifikovali auto tako što su mi skinuli screenshot sa YouTube-a. Mislim, svaka čast što gledaju moj kanal, ali to tako ne može. Mislim, to će sve da pada. Da vam kažem jednu stvar. Svima kojima su stigle kazne, koji su mu se javili i kojima sam ja, znači, uzeo te kazne u obrazu, to će sve da pade, to da znate. Oni su takve gluposti napisali da ja kad sam dao ovom advokatom se smejem, kaže daj mi ovo da uzmem da imam za kikiriki i sa meni. Evo, ovo je što je meni stiglo, 7 komada, evo što, znači 7 komada, to su neke gluposti, tipa, pa ne znam, znači ono, ima vozilo da se vidi da ja i moj drugar, ono vozimo, piše neregistrovan, a onda su stavili kao tu drugu sliku sa YouTube-a da je kao to moje vozilo. Onda, na primjer, ja sam napravio dva prekršaja, znači u 18:31, ne znam ja kako sam to uspeo. Onda ima dalje minut za minut i tako dalje. Znači, to su sve prekršaje u produženom trajanju i za to može bude samo jedna kazna. To se sve objedinjuje i obara se. Ako ima još neko koji je dobio bio kaznu od prošli put da se nije javio, neka mi se javi sada da to rešimo. Dobija se prvo poziv da se da izjava ko je vozio, ko je upravljao vozilom. To treba da se potpiše, da se prizna ko je vozio. Posle toga dobijate prekršajni nalog i onda predajemo dalje advokatu na radnju koji će biti rešen. E sad ovako. Dolazimo do jedne jako bitne stavke. Zašto je neko pisao kazne ako nas je obezbeđivala saobraćajna policija? Zašto? Zato što je uplašen. Ne. Uplašen za sebe. Ne. Evo, ja sam ovde spremio domaći zadatak na tri lista o jednom samo visokom funkcioneru, znači u MUP-u, koji posjeduje onoliko koliko mi svi ovde zajedno nemamo. A između ostalog posjeduje tehnički pregled i njemu se ne isplati da mi skidamo cene registracije i tehničkih pregleda, jer će njemu da izvadimo iz džepa to što on nama otima. Ono što sam ja htio da kažem. Da mi ovde ne gubimo vreme sad da pričamo, prošli put smo pričali o predlogu i zakonu o propisu o motornim vozilima, to ćemo sad još žešće da uradimo, tražit ćemo, znači se sve skida dole i ne zanima nas više ni ovaj, ni onaj, niti šta misle, tako da ćemo to malo agresivnije krenuti što se kaže. A sada vas pozivam da odemo zajedno do ovog tehničkog pregleda koje posjeduje ovaj policajac, koji je vrlo moguće poslao na sve nas ove kazne, ove prekršajne naloge, ovaj pokušaj da nas zastraši. Žao mi je što će, mislim, žao mi, nije mi žao, ali njemu će biti žao što je ovo radio, pokajaći se i on i svi oni koji su u celoj priči. Znači, tu se takva jedno klupko odmotalo jedne korupcije da ja vama to ne mogu da opišem. Odlučio sam ne da iznosim sve odjednom, nego idemo jednog po jednog. Znači, što se kaže, polako ćemo da ih mrcvarimo. Prvo ćemo iznesemo jednom, pa ćemo posle drugi, pa ćemo ih pustiti da vidimo da li će da stanu jedan od druga u zaštitu ili će možda se sklanjaju jedan od drugog, jer njih ima dosta tu, zastrašuju ljude tamo po Novom Sadu, imaju mnogo. A sve su stekli zloupotrebom službenog položaja, odnosno koristeći svoju značku i krijući se iza nje, zastrašujući ljude. Tako da, ja bih ga zamolio da sad, da svi izlepimo tablice, znači bukvalno svi, nemojte niko da bude bez ičega, znači tablice i nalepnice da se izlepe. Kada to završimo, idemo u grad, to je na drugom delu grada, samo moment. Mislim da je ulica tamo Partizanska, pa tu je negde Radoja Stamenkovića, tako nešto. Sad ćemo pogledati na mapi, idemo tamo do njega. Znači, svi izlepite sve što imate, kad završite to, krećemo tamo da ne gubimo vreme, za dana dođemo tamo. Ako ostane trake, da mi da neko da poduplam samo. Ja sam skidao to, može da ju skidao. Šta? Tablice? Skini gore ono kako se zove nalepnicu, prelepi. To pazi, to može da se skloni u toku vožnje. Samo jednu tračicu, to je to, zato što može se desiti da oni pošalju nekog i da dođe onaj kao da na kažnjaka slika i to je to, jel? Ljudi, oni koriste službeni položaj na najgori mogući način. Znači on dođe i napiše kaznu.
Nema veze što je protivzakonita. Mi treba da uložimo ogroman napor da bismo te kazne desili. Sad će pasti malo objašnjavanja. Da svi znate kako se zove, znači njegova firma za tehnički pregled autoškole, sve ostalo zove se VME Auto 021. Ja znam gde je. A? Šta? Imaš? Daj samo da vidimo koja je ulica, ja mislim da je Radoja Domanovića. Slušaj kako, evo. Da ga zoveš? Evo, ovo je znači vizit karta. Daj. Evo, snimi ovde. Ovo je vizit čekaj, karta čekaj, da zoomiram. Odlično. Tehničkog pregleda i svega onoga što, čime se bavi jedan policajac, mi ne bi smio da se bavi, čisto da znate, to vam je sukob interesa. Evo, možeš? Inače se krije iza svoje žene i svoje majke. Verovatno. Ne, verovatno, 99%, mislim. Ima se, sad ću ispričati sve tamo. Dakle, ako znate koja je ulica Partizanska, znači to je blizu tu odmah Radoje Domanovića, idemo da se provozamo tamo i da tamo ću vam reći sve što imamo, odnosno ne sve. Samo sam sažeto to stavio, dobio sam mnogo više informacije i o njemu i o njegovim takozvanim saradnicima hijenama. Nećeš ovaj da sa svojim tablicama dolazi? Neću, sad ću da spomenu to, nego samo da vidim, hoću da se obezbedim da su svi prelepili svoje tablice. E, da skupimo sa dnevnicu sa vijega, lepio si ima tablice. Evo, stižu drugari. Dobro, okej. Okay. To su novi trupi. Genijalno. Ono što smo radili to je znači, da su svi prelepili tablice, da su stavili da više, znači, da stavimo, bukvalno da minimalizujemo mogućnost da pišu bilo kome kaznu, mislim, i one kazne što su ranije pisali, to će sada popada, ja sam to već rešio, to već uveliko se radi, ali smo sad napravili neku preventivu, a i u tome se isto, znači, jednostavno ogleda taj bunt, znači, kada mi svi uzmemo i kad prelepimo ove tablice, tako bi trebalo da uradimo nas 10 ili 100 hiljada i onda bi neke stvari se promenile. Jesmo izlepili svi tablice? Samo moje. Ja imam svoje ti komadke. Ovi, štrumfovi! A, tu! Samo da stavim tablice i možemo da krenemo, znači za nekih 2-3 minuta, 5. Danas nemamo praku. A? Danas idemo bez kvira. A to jeste cilj. To jeste cilj. Hoćemo opet za dokaz, a? Jeli? A? Hoćemo opet da gledaju YouTube. Daj, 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 da snimi, evo. Evo ti snimi. Evo ti, hoćeš ovako, ajde, evo. Evo. Da ne moraju dokliču su. Evo. Da se ne muče. Da se ne muče. Da možda i ne znaju. Ja. A da, možda ne znaju ovo ono. A dobro, Huawei tehnika radi dobro. Nisu Kinezi džabe donirali. Nisu ne donirali. Propisno obeleženo vozilo. Da mogu, uveli bi za to registracije. Samo da mogu.
nije žandarmerija. Ali nije tako bilo, brate, bilo je onako vojnički zelena. E, onda je moguće da su žandarmerija, ali ne, zelena, nemaju oni ingerencije za ovo. Prije prstu. Policija. Stani. Je li ovo policija? Jest. Stani. Ajmo, može. Čekaj. Stani. Naravno, evo, imate prostora za rad, nije problem. Očekivali smo represiju, znači to je to, da dokažemo da se plaše, snimajte svi, delite posle kad bude bilo i tako dalje. Ovo je samo početak. Saobraćaj pogotovo. Niko ovdje iz ove kolone ne bi u životu bio policajac. Uzmi sad slobodno, brate, i daj im to, kaže, evo ti nosi dosta dugo sećanje. Slušajte me, ej! Nema pretresa, nema džepovi, mogu da pišu. Šta će bude, ako vas uhapse, isto ćemo biti u kontaktu, nema šta da se reša, to je to. Sve jasno, ne, to je to. Neće biti prvi. Jeste malo frka oko toga, ali mi smo sada u koloni i to, da ste bili sami, to je druga stvar. To, ovo je bilo očekivano. Gledali su da privuku pažnju na sve moguće načine, jer to jeste stres ovog protesta. Još jedna stvar, čija je rotacija? Gdje si nadovio? Gdje ste kupili? Ja ima se kupili? Znači u regularnoj prodaji, jel tako? Ima, brate, na internetu 25 euro one blinkere napred na šoferku da staviš. Neka, ali bitno je da nije, znači nije policijska oprema, nego je rutina. Gospodo, samo malo prostora, odmahite se vozila, molim. Ne, mi smo to znači Smakajte se vozilo. Rotacija, to je kupljena.
Imaš vozilo još neke druge stvari, predmete, tipa naoružanje, droga i tako ne znam. Ne smije da ga pregledam. Ne smije da mu auto otvore i da mu gleda unutra. Pa pipa. Kako pipa? Snimajte ga, znači dobit će kriču prijavu. Ne može da se pipa, može da se gleda. Pregled nije isto što i pretres. Da obučimo gospodina policajca na licu mesta, znači pregled je opšta mera, a pretres je taktička operativna mera i vrši se u stanici policije. Vi ste sad trenutno pretresli vozilo, dobit ćete krivičnu prijavu. Samo otvori gepa, kako bude pipa, dobit će krivičnu prijavu. Evo, sad ću vas snimati. Snimajte građani ovu represiju, ajde. Očekivali smo ovo, s obzirom da u Novom Sadu rade korumpirani policajci u saobraćajnoj policiji i svi su umreženi, tako da to je prilike to o čemu se ovdje radi. Samo snimajte, snimajte sve šta pipa, slobodno. Sad kad završi, onda ćemo uzeti njega podatke generalije. Evo, to je samo ulje i antifuzno, nema šta je. Ajmo s toj strane, da tu živi više. Idite tamo, snimajte! Ljubite, brate, ali možu! A sad ti to stala za ovaj kameru kad ima bradu? Snimaj, sve snimaj. Auto prenosivi, a? Htio bih da obavestim sada građane. Mi smo trenutno u ovoj povorci, znači protiv visokih cena registracija, tehnički pregled i goriva, otkrili korupciju i krenuli smo kod Miloša Stamenkovića. On je zamjenik komandira policijske stanice, odnosno saobraćajne policijske stanice u Novom Sadu. Čovjek posjeduje nešto što mi ovdje, koliko nas ovdje ima, ne posjedujemo. A kako to je stigao, do toga je stigao protivzakonitim delovanjem i zloupotrebom službenog položaja. Očekivali su da ću da dođemo, zato što sam ja to objavljivao. I evo, ovo je jedan vid represije koji se dešava. Znači, sada protivzakonito pretresaju vozila, to nemaju pravo, mogu da pregledaju, a da bi pretresali moraju da uhapse lice, da vozilo ode u stanicu i ima, znači, ljudi koji to treba da radi. Tako da ćemo sad uzeti njihove podatke i mi ćemo podneti krivičnu prijavu, znači unutrašnje kontrole i sve dalje šta bude bilo. A čim oni završe svoje postupanje, nas ima još dosta, idemo kod Miloša Stamenkovića, odnosno kod njegove firme, da ja objavim ovdje šta sam sve saznao njemu, a ovo je samo malo šta radi, koliko ova policija u Novom Sadu korumpirana. To svi znaju, niko neće da priča, evo ja vam jasno i glasno kažem, policija u Novom Sadu je korumpirana. Eto. U Beogradu su još gori. Jesu. Krenuli smo odavde pa ćemo da idemo tamo da, gdje treba. Sljedeće nedelje smo u Nišu, pa ćemo ići opet dalje, pa ćemo ići dalje i onda ćemo skupiti sve za Beograd. Znam, i po Novom Sadu voze svi. Svako u vladi Srbije stavlja te blinkira, nema prava svako da ih ima. Naravno, napišite šta treba, napišite mu prekršaj šta treba i da mi možemo nastavimo dalje, imamo da izvršimo podatke protiv raznih policajaca i tako dalje. Dečko je dokazano u svakoj emisiji izvršenih tablica, on je u izvršenih tablice, jeste pogrešio se fono plavu rotaciju, ali možete kupiti, znači slobodne prodaji, uključuje da bi privukao pažnju. Evo ja imam, evo, hoćete mene da uhapsite. Evo ja sam policajac. Možda sam hitna pomoć. Možda neko je hitna pomoć iza vas. Možda je, a može da ide okolo, to treba da zapogledate samoće u ulici da regulišete, a vi držeći ovog dečka ovdje vi... Ali vi treba staviti u jednu traku. Nismo se. U jednu traku.
Da vam kažem, protest nikad ne ide ni zla. Ja sam građan i kao vi, to je to. Ovog sata, nisam policajac. Ovo je skup upozorenja, on je protest. I ja plaćam isto to kao i vi. Ja sam s vama, što pa, se toga živite. Ajde, dođite na ovu sad, nećemo se razvojiti. Ali neću vas dvije trake, ja ne možda da dođem na hitne policije. Može, može. Pa kod oni pederu, po Beogradu idu dvije trake. U redu, u redu. U redu. Sve u redu. Ajmo, molim vas da se ne usmeravaju pažnju na nebitne elemente, ovdje znači dečka provjeravaju, da to završimo, imamo korupciju koju treba da, znači, da obelodanimo, nemamo vremena da se bavimo s ovakvim malim glupostima. Ja sam vam pričao svima da protesti, kakvi god da se dese, imaju efekta ovog tipa. Prvi je prošao, mislili ste ništa. Drugi, isto smo se provozali. Pa su stigle kazne od ovih korumpiranih policajaca koji imaju tehničke preglede, kojima se ne isplati da skinemo cene od 7000 dinara. E, sada vidite ovaj vid represije. Pa će biti sljedeće, ko zna, možda će meni doći na kuću adresu, ja bi lično volao, nego nikako niko da dođe. I sako ćemo iz dana u dan, iz protesta u protest pokazivati da ovo što mi radimo ima smisla. Jer se plaši. I zato treba svaki put da dođete u što većem broju. Ne da sedite, da lajkujete, da klikćete i kažete bravo, snimaj, nego da dođete. I da stanete ovdje u krugu ovako sada, da oni ko će da nose auto, mi stavimo kola, ne može. Da vidim ko će protiv naroda. Hoće oružje? Ajde da vidimo i to. Tako je. Malo, Đuka Četnički, a... Evo ovako, evo, dečko kaže, pustite me, znači neka nama pišu kaznu, idite, vi završajte posao. Ne, ne idemo odavde dok ih ne budu oslobodili. Nećemo. Nema. Jer pobjeda je jedino u jedinstvu. Pa svi za jednog, jedan za sve. Tako je. Kako se osjeti povodom dolaska? Ajde, ajde, povećanje. Evo, hrabro. Bez straha. Samo bez straha. Samo bez straha. Svi smo zajedno. Kazali smo da možemo da završimo stvari. Svi smo zajedno. To jeste. A još žandarmerije, čoveče. Sad će, da, neka, sad će bude kopij nas. Oh, aj, sad, jedan na jedan. Aj, jao. Što vole ovdje da kažu žeri duzela. Aj, jao. Aj, jao. Neki, snimaj ovdje, evo dolazi povećanje. Čekaj sad kader pali da, da se ispravim. Evo sad ću vam kažem da sam bio u Ludu, nisam brate, ja sam ovaj iz Srema, u rekom iz Bosne. Neki, si pustio, jesi? Iz Drvara. Nije došla policija, žandarmerija došla da reguliše protest protiv visokih cena registracija. I to, evo tamo džip, evo iza, znači automobil. Evo sad ovo, sad evo dobili smo novinke. Znači o čemu se radi? Pojavila se... Pa nije, evo, evo samo ukratko da kažem ljudima, ako ne znaju, znači, momci su se šalili pošto bili u koloni, inače to smo dokazali tako što smo videli da su im prelepljene tablice, nabavili smo ovdje rotaciju koju može se kupiti, znači imaju u slobodnoj prodaji plavu rotaciju i stavili su da se zezaju kao blinkeri u koloni da bi prevukli pažnju, što je i cilj ovog protesta. I onda su se nije otkuda pojavili pripadnici žandarmerije, zaustavili, krenuli su da ih pretresaju, mi smo se tu svi umešali, evo svi su građani ovdje, znači okružili su u slučaju da bi hteli da uzmu kola, mi bismo okružili ne damo kola i to je to. Evo jedan automobil, evo ga drugi automobil, evo ga dole džip, evo treći, odnosno četvrti automobil žandarmerije, tako da eto, znači usko mešali smo strasti u Novom Sadu, to je bio cilj da pokažem, zato što sam ja najavio da ćemo izdati neke detalje i ovo možda bude jedan vid represije, znači da su išli okolo nas kao osice, tražili da nađu nešto, bilo šta, da bi izvršili represiju. Zato ja pričam uvek da uvek se mora biti obazriv kada se prave protesti, znači ne sme se preći granice. Može se provocira, a zna se kako se provocira. Znači po zakonu i to je to. E, sad ćemo da vidimo, znači da izgleda će da momku da pišu ovaj prekršaj, što nije problem, nikako će odmah ići dalje. Ovo nema ko nas ne vesi jure. Ovaj, a mi nastavljamo dalje da iznesemo ovo. Ova tri lista otvaraju mnoga poglavlja, znači ovdje u ovom Novom Sadu. Od ovih gore tamo, da li su pametni i glupi, zavisi da će da se razvija dalje i tako dalje. Nadam se da imaš više primjeraka, da ne ostanemo bez toga. Evo, ovo je sam bukvalno, danas sam, zato sam ih danas kasnije radio sam domaći zadatak. Prvo sam morao naučiti da pišem, ponovo, a drugo morao sam iz svih informacija koje sam dobio od više građana.
morao sam da izvučem ono najsažetije koliko sam mogo, jer ako bi ja krenuo da pričam o korupciji u Novom Sadu, pa mi bismo ostali ovdje do sledeće subote. Tako da ovo će biti samo jednom čoveku i samo, znači, inicijali drugih ljudi, njegovih saradnika, pa ćemo dalje drugo, treće i tako dalje. Vidjet ćemo kako će se razvijeti situacija. Nema saobraćajna policija, stigla, mi treba da pređe. Ne, nije ovo saobraćajna policija, ovo je žandarmerija. Ne, ona je tamo i ovo je ovdje što su... Ne, isto je policija, samo policija. To je samo policija, ako bi to... Piše samo policija. Samo policija, ne piše žandarmerija. Sama činjenica, evo da saopćim svima, znači sama činjenica da je žandarmerija došla, da je u pripravnosti da su u ovoj količini došli, da kažem količini, ne mogu da kažem u broju, znači govorim vam jasno da ovo je treći protest i već imamo ozbiljne odgovore od strane, znači, sistema koji pritiska narod. Znači ovo je treći tek protest, a već je žandarmerija uključena. Sljedeći put će, ko zna, možete doći na čudno saj. Potrebio, ne znam ja već koje. Doći će tenkovima, kamerima, onim istim koji su izlagali tamo za dan policije, koje sam ja rekao da će gaziti ljude, možda će ponovno dođu do nas gaziti. Možda će primeniti silu, ne, mi to čekamo da vidimo. Pa ništa. Da, samo je pitanje vremena. Hoće, ne možda. E, dobro. Svi da se nagujete na 100 kila kad pregaze preko stomaka, samo da odskoče. Tako je. Ne, živa masa, kad se zaletimo, nema zaustavljanja. Prevraće i da, tenk. Narodni tsunami. Šta je s tom kaznom, pa se piše, vrate, znači esej ili kazna? Šta je sad ovo? Molim? Saobraćajce čekaj. Aha. Da, saobraćajce uvijek kad treba dođu nemaju po 20 minuta, da. A vamo su po gradu, imaju koliko hoće. Da, jasno. Samo još nešto. Mi nismo imali za ovaj protest plan da blokiramo raskrsnicu niti saobraćaj. Mi smo imali namjeru da dođemo do ove firme koje drži korumpirani policajac, ali evo, ovom prilikom se zahvaljujem pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova što su nam pomogli da napravimo neku vrstu blokade. Ovo je možda i bolja reklama, hvala vam od srca. Sad je barem legalno, nema šta da pišu. Nego je poenta cele priče, treba staviti akcent na to ko je došao na intervenciju, to je to što se. Znači, došli su pripadnici žandarmerije, a pogledajte koliko ih ima oko. I ovdje ima sigurno među nama negde možda još jedan, dva inspektora koji su u civilu, koji slušaju šta mi radimo, beležimo, ko se najviše buni, šta smo radili, a ima ih sigurno. Znači, to je već, mi kao onog momenta kad smo objavili 5. septembra, se skupljamo, oni su već znali i već su spremali vrti logistiku. I one kazne koje su stigle bile su preventiva da se ljudi ne pojave tu. A pojavilo se još više ljudi, te kazne, odnosno te kazne koje su oni njima pisali su banalne, po 5000 dinara neke mandati, to su prekršaji koji nisu neki prekršaji, to će se oboriti, znači, na sudu. Tako da su sebi napravili kontraefekat. A doprinulo je tome da mi se jave pojedinci koji imaju ozbiljne dokumente, znači ozbiljne informacije vezano za korupciju u policiji. To nije rekla, kazala, što su baš ozbiljne činjenice. Ja jedva čekam to da pročitam, ali čekam da nas puste, pa da idemo tamo ispred tog objekta od tog policajca kome on pripada. Dobro. Što se zaustavili? A smo je samo pola sata zadržali. Da, vreme, da. Pa dobro, možete da se provali na video. Ne, ali kako onda? Nemo ništa. Kako je dečko napravio... Kako reći? Kad ti kažem jednu stvar. Da dobije krivičnu prijavu. Ajmo ovako da objasnim neku stvar. Prvo, sad ja dobio sam informaciju da, znači, ako je prekršio, pitaju saobraćajni, ne smo zadržao duže od pola sata, znači oni sami krše svoja pravila. To je pod jedan. Pod dva. Šta si mi pitao samo, podsjeti jedan? Da, zato što su dečku rekli kao krivična prijava za rotaciju. Da ti kažem jednu stvar, vidi ovako. Oni znaju sad da je ovdje protest i znaju, znači, šta se dešava.
ne mogu da ga samo puste, onda bi ispali kao da, oni, da, da smo mi u pravu, a to ne sme se desiti. Znači daćemo neku glupu prekršaj koju ćemo mi da oborimo i oni su se izvukli. To se dešavalo 1000 puta. Znači mora oni da budu u pravu, mora država bude u pravu, pa to je. Neka oni njega puste, neka oni njega puste, ja ću ih dalje proslediti, znači pravno timu ko treba to da rešava, mi idemo posle dalje da završamo šta ima i to je to. Dovoljno smo dokazali, znači žandarmerija je na ulicama Novog Sada. Ja sam pričao da za prvi protest da će to, ja sam to i čekao. Samo treba biti dovoljno uporan i dovoljno uporan i svaka ta ribica koja nikako treba će da ispliva, kad tad. E, treba da znate ljudi da se oni nas plaše. Sistem se boji običnog čoveka. Sistemu odgovara čovjek koji će uti, mi to nismo. Zato smo ovdje. A, vidi, nema nas nešto mnogo. Da se razumije. A pogledaj kakav smo efekat izazvali. Zamisli šta će biti, primjer, ako sokopimo sledeće subote, pa onda one tamo subote, pa neko čuje, kaže, e, ovi su napravili, ali sad ćemo i mi, pa dođe i još duplo više vozila, pa bude kolona, znači do centra, šta ćemo onda, koga će onda da zostavlje? Trebac! Kod saobraćajca su dokumenta sad. 150. Za oduzete predmete, koji su oduzeti predmete? Dežemo ovu rotaciju. Dobro. To su ovi momci što su policijali, tako? Dobro. I šta još ide prekršiti na to? Ništa je. A, dobro. Ajde. Da potvrde oduzetom predmetu, zato što je to rotacija i, ovaj, i onda ćemo posljediti dalje šta će biti, pustit će ga i to. Mislim, mora da ide uz neki prekršaj, znaš, realno, ali, ovaj, ali će biti prekršaj i mi onda posljedno dalje. Dobro, samo važno da nije krivično. Ne, pa moj, i ako bude bilo nešto, ne vjerujem da, da je krivično, da bi ga mogli sad i ukapce, nego ćemo kažem ti ono što sam ti rekao, mora nešto da mu stavi, stavit ćemo tu neku glupost, mi ćemo angažovati naše advokate i to će biti rešeno. Samo za ubuduće svi da znaju da će učestvovati protesta da mora da se vodi računa o tim stvarima. Znači mi mirno protestujemo, dostojanstveno. Ne smijemo davati do... povod. Nećemo davati povod njima jer oni čekaju znači, svaku sitnicu da bi odreagovali tako. Oni nemaju ništa. Oduzeti predmet, oduzit će ti tu rotaciju i dobit će šta tamo ne da neki prekršaj iz člana neku ne znam ja šta i onda ćemo posaditi da se dogovorimo od svih, ja kažem da se javiš u kuće. I oni to tebi kad daju. Pa će ti damo u rate. Ti plati tih 200. Nema plaćanja, nema plaćanja kazni. Nema plaćanja kazni. Nema plaćanja. Ovo sve se obara. Objasni za kazne. To se obara, da. Hajde da prekratimo vreme dok čekamo ovi saobraćajci. Svi isto zaboravaju da pišu koji ja, pa i treba vremena. Evo je Miljac. Ovako, da vam objasnim šta je suština protesta, kada mi sad ovo radimo što radimo i ono što sam najavio, novi predlog zakona i propisa motornim vozilima. Ovakve blokade, dobro, sad se mi zezamo ovde tu, znači blokirali smo, ali to ne donosi ništa sem blokade, jer tako stojimo i čekamo, gubimo vreme. Mi treba da pritisnemo sistem, a ne da pritiskamo ulicu i sami sebe. Kako se to radi? U svakom većem gradu, Beograd pogotovo, to znam provereno. Ljudi drugi ne znaju, ali ja znam, bio sam kod sudije. Lično mi je sudija u prekršajnom sudu rekao, slušaj druže, ovo što si ti napravio, to ću ti ja napišem nešto, aj zdravo. A kaže, siđi dole, kad budeš silazio, kad budeš prolazio kod shodnik, kad budeš vidio one predmete što su naslagani pored zida, to snimi. Ja kažem, zašto da snimim to? To su predmeti koji ne mogu da stanu u arhivu, jer je arhiva prepuna. Naredili su saobraćajnoj policiji da piše mnogo kazni za sve moguće gluposti, a nisu povećali sudske kapacitete da bismo mi to obradili. I mi imamo previše posla, ne možemo da obradimo, a predmeti stoje po hodnicima. Svako ko bude htio može slobodno da ode prekršajni sud u Beogradu, u Ustaničkoj ulici, siđe dole u suteren i videće papira koliko ne može ima za potpalo za narednih 10 godina za 10 domaćinstava. To su predmeti koji ne mogu da se obrade, masa njih zastari. Ono što sam ja htio da apelujem na sve vas, to je da ovakve stvari kao što su prekršaj, da pravimo što više. I ide znači kod mog pravnog tima na rešavanje. I to će da se prolongira i prolongira i da se radi, da se zovu svedoci, da se pozivaju policajci. Nemojte misliti da ako vi ste nešto zgrešili da nemate pravo da lažete. Imate pravo da lažete. Pa neka oni zovu policajca, znači da dođe, znači van svog radnog vremena da svedoči.
Znači treba da bude 5, 10, 50 hiljada ovakvih kazni po 5 hiljada dinara. Njima se ne isplati za takve kazne da se cimaju i da se maltretiraju. E to je borba protiv sistema, tiha borba. Samo napišu kaznu, mi predamo dalje, to se razvlači, razvlači i nikom ništa se ne dešava, a njih to koči. Jer to su pare koje oni uzimaju od vas, to je njihova privredna grana. Otimanje putem kazni, putem tehničkih pregleda, putem akciza. Znači, ovo je način kako se treba boriti. Kaznama. Pisanje kazni, što više. Čak i da ne postoje advokat, ja sam sada obezbedio za prvo vreme. Zato što, da bi ljudi slomili led, da ne bi se plašili. Ja, mene baš briga bilo, ja sam te kazne bacao i ono što sam snimao, to je istina. Jer ja nikoga ne kažu, ja sam neki čovjek. Ja sam čovjek svoj. I ne zanima me ni jedna kazna, 2010. godine ni jednu kaznu nisam platio i da se nisam eksponirao u javnosti sa neregistrovan tablicama, ja bi dan danas vozio to i danas bi mi te kazne zastarevalo i tako dalje, tako dalje. Za početak svi će imati pravnu pomoć kada se to masovi, da toliko bude kazni da oni više ne mogu postigati, više nam advokati neće ni biti potrebni. Oni će sami uvidjeti koja je greška i morat će da pristanu naše uslove. Još jednom da ponovim, znači uslove samo neke koje mi zahtevamo, a to je podhitno smanjenje cena registracija, tehničkih pregleda, goriva i svega onog što je vezano za motorno vozilo što nas muči, brojevi motora, luksuz preko 2000 kubika, registracija za prikolice, registracije za ove mopede, odnosno bicikle s motorom do 49 kubika koje su za vreme slobe, za vreme Tita bili besplatni, sad su po 6-7 hiljada bezobraznih. Znači to sve tražimo da se smanji. Ili ne morate da smanjujete, povećajte nam plate. Sa 300 evra ne može da bude 7000 dinara tehnički. Sa 900.000 evra stavite, nikakav problem nije. Nećemo se buniti. To su neki samo od zahteva, a ima ih još dosta, cijela lista. Ja ću sastaviti predlog zakona i propisa i pozvaću vas kada dođe moment da se svi skupimo, evo samo, da se svi skupimo u Beogradu i da im kažemo da ovako nećemo više da živimo. Vidimo se. Šta si dobio? Potvrdu da su mi oduzeli. Dobro, i šta još? Ništa, to je to. A kad ćeš dobiti, šta ćeš dobiti dalje? Ništa. Ništa mi rekao, samo da... Samo su ti oduzeli predmet i... Samo su mi uzeli ovaj, to je to. Idi piti za prekršaj. Ništa, to će sve da stigne. To stiže sve. To stiže sve, bez brige. Hvala puno na informaciji. Jesmo mi slobodni, možemo da idemo? Hvala. Molim pripadnike žandarmerije da pomere vozilo da možemo krenemo dalje. Oslobođeni smo, dečko je dobio prekršaj, to ćemo da skinemo. Oduzeli smo mu rotaciju, ali ne treba se sramoti. Bravo bre! Idemo! Idemo do Miloša Stojanovića, Stamenkovića, više ni ne znam koliko ih ima izdajnika, ne mogu ni popamti. Tehnički pregled, VM021. Ajmo! Nastavljamo dalje. Dobio sam informacije od više ljudi, znači iz Novog Sada, da zamenik komandira policijske
stanice saobraćajne policije, Miloš Stamenković koristi svoj službeni položaj tako da bi pribavio protivpravnu imovinsku korist koristeći svoj službeni položaj kada imate veze, kada ih ostavite putem zastrašivanja i kada imate druge kolege u policiji koji takođe to isto rade, kada oformite jednu mrežu korupcije, to dođe na ovo. Znači vidite kako lepo to se urađeno, kako to sija.